Humanitarna organizacija Chefs for Life iz Italije, koju čine vrhunski kuvari, organizuje večeras humanitarnu večeru u hotelu u Hajatu. 20 Mišelinovih kuvara sprema hranu za 140 zvanica, a sav prihod od večere biće uplaćen na račun udruženja Bela crkva bez barijera kao pomoć osobama sa invaliditetom. Kako se u stvari sprema hrana od koje zastaje dah i kakav ukus istoj daje Mišelinova zvezdica? Kako se do te zvezdice dolazi? Šta to mora da ima kuvar ili restoran koji je poseduje? Moji gosti ovoga jutra, dakle, svi imaju veze sa Mišelinovim zvezdicama. Dakle, kako to izgleda praviti jednu gala večeru za 140 ljudi? Ljubica Komlenić, ona je osnivač i brand menadžer Chefs for Life, Fausto Arighi, on je bivši direktor Mišelina, nešto sad je u penziji. Tu je Ana Marija Farina, ona je inspektorka Mišelina, nje se svi plaše. Tu je Tomaš Kavčić, on ima jednu Mišelin zvezdicu ili zvezdu i inače počasni konzul Srbije u Sloveniji, i Biljana Barošević, ona je pomoćnica ministra za rad u sektoru zaštite osoba sa invaliditetom. Dobro jutro, dobrodošli i mnogo vam hvala što ste došli. Znam da imate vi mnogo obaveza svi, ali vam hvala što ste izdvojili vreme da dođete. Dakle, i kad kažete Mišelinova zvezdica, to znate, to je jednako vrhunski kvalitet, to je jednako vrhunski ugođaj i to je jednako skupa hrana. Sad to moramo sve to da povežemo. Ne postoji restoran koji ima neku Mišelinovu zvezdicu, a da tu prođete kao u nekom jeftinijem restoranu. Ali zašto je važno to sve? Probat će da nam objasni čovek koji je 30 godina bio direktor Mišelina. On je inače sada u penziji. Kažu da je Mišelinova zvezdica najveće priznanje u svetu kulinarstva. To vam dođe nešto kao, recimo, Oskar u filmskoj umetnosti. I postoji ta večita rasprava, dakle, je li Mišelinovu zvezdicu dobija restoran ili je dobija kuvar? E, sada će gospodin Fausto probati sve da nam objasni. Dobar dan i dobrodošli. Prvo da nam tu enigmu razjasnite. Ko ima Mišelin zvezdicu? Kuvar ili restoran, ili mogu i kuvar i restoran? I šta znači Mišelinova zvezdica u tom vašem svetu? Zvezdu uzima restoran, dobija restoran gde postoji kuvar koji kuva veoma kvalitetno. O tome se radi. Kada taj kuvar napusti eventualno taj restoran, restoran gubi zvezdu. Ukoliko ne dođe na to mesto kuvar koji isto tako ima zvezdu, ukoliko je šef vlasnik restorana, kuvar je vlasnik restorana, događa se i to. Evo, kod Tomaža imamo takav slučaj. Zvezda može da bude i za tradicionalnu i za inovativnu kuhinju, ali mora da bude zaista kvalitetna kuhinja, kuhinja koja je stepenicu iznad svih drugih restorana, jer veliki restorani koji imaju zvezde zapravo prikazuju jednu zemlju, prikazuju kvalitet kuhinje jedne zemlje. I što više zvezda jedna zemlja ima, bolje je. To je i kulturni element, a postoje i drugi elementi koji doprinose tome, na primer kvalitet usluge, koliko brzo možete da dobijete hranu, kako je hrana skuvana. Dakle, to je mnogo stvari koji vas razlikuju od drugih restorana. To je zvezda. Da, i kada sad sve to nama vi objasnite, u stvari, ja ću se vratiti opet na početak. Dakle, ako ode kuvar iz restorana koji je dobio Mišelinovu zvezdicu, restoran gubi zvezdicu. Ako ne dođe kuvar koji je već jednom dobio zvezdicu. Dakle, suština je u kuvaru. Ono šef, don con la stella. Da.
Da, govorimo o kuvaru. Kuvar ima, znači, tehnički i kulturni kapacitet, tako da nije baš automatski. Mora da dokaže ako ode u drugi restoran da ima zvezdu. Da, i u stvari, šta inspektori Mišelinovi, kako to zvuči, inspektori, šta vi ocenjujete? Dakle, i prvo, kako uopšte dolazite u inspekciju? Da li vi sami na osnovu nekih istraživanja dolazite do toga gde da odete u koji restoran da biste ga uopšte ocenili ili vas pozivaju? Kako to funkcioniše u praksi? Rivolta me. Sì. Dobar dan svima. Da, dakle, ne bivamo pozivani. Lo chef e lo staff lavorerebbero in una maniera probabilmente diversa. Ne čujem. Čekajte, izvinite, we have to stop because you will not hear the translation. Dakle, vratit ćemo se na razgovor, ali možda na ovo pitanje možete i vi da nam odgovorite. Dakle, kako jedan restoran uopšte se kandiduje za Mišelinovu zvezdicu? Nema kandidature, ne postoji kandidatura nikako. Voljela bih posle da gospođa Ana Marija Farina govori o tome. Opet sam ja iz ove zemlje poreklom, pa bolje da neko drugi kaže to. Ne postoji kandidatura, postoji samo filozofija, neko da, primjer sada, naša tradicionalna hrana uz filozofiju se prebaci tradicionalni recept u inovaciju i onda može da se desi primjer sada da ja odem u jedan restoran i da mi se sviđa i objavim ili dostavim Faustu neki glas i onda neko od inspekcije može da izađe, što ne znam ni ja kada, niti Tomaž, ni niko od nas. U stvari, oni određuju i oni biraju gde će uopšte otići i kome će potencijalno dati ili ne dati zvezdicu, je li tako? Tako. Kad kažem oni, mislim Mišelinove, to je firma, jel? Kako se zove ta firma? Šta su oni, udruženje? Ajde, Tomaž, objasni me. To se zove baš Mišelin, to je firma, to je dio Mišelina ovog koncerna, ali sasvim svoja firma koja ima vezu sa imenom, ali radi samo za sebe. Ja mogu sad kazati u moje ime. Ja imam četvrtu godinu Mišelin zvezdu i vjerujte mi, ja do danas ne znam ko je došao kod mene, kad je došao kod mene i kako je došao kod mene. Stvarno? Ja prvi put u životu... Nikada nisu otkrili. Ja prvi put u životu, sad imam malo treme, jer prvi put živim, sedim uz inspektoricu Mišelina. Tako da, vjerujte mi da ne zna se kad dođe, nema ovdje. Ponekad se kaže, ne, neki restoran, ne, mi ne želimo Mišelina, mi nećemo se kandidovati. To ne postoje. Mišelin dođe sam i zato je najbitniji vodič u svetu gastronomije. Da, ali hoću da nam objasnite i taj moment kada vi u stvari dobijate zvezdicu. Kako to izgleda uopšte? Ne znam, mogu vam kazati za prvu godinu. Pa to za prvu, da. Ja osobno znao se datum kada izađu zvezde Mišelina u Sloveniji. I Bogu hvala, dobio sam prvoj godini sam dobio zvezdu Mišelina. Ja vam kažem iskreno... To ste pročitali iz onog... Ne, pozvali su nas, ali pozvali su negde oko 90 ugostitelja na ovaj event u Ljubljanu i niko nije znao ko je dobio, ko nije dobio. Ja osobno iskreno kažem da 2-3 dana prije nisam mirno spavao. Naročito zadnji dan. Jednostavno, do minuta dok nisu kazali ko je dobio, ne znaš, jer to je bila moja velika želja i da Mišelin dođe i u Sloveniju i naročito u Srbiju. I doći ćemo i do Srbije, ali ajde sad samo da mi objasnite vaš slučaj. Dakle, vi znate, zato što mi nije jasno, vi znate da u neku državu dolazi Mišelin, jel? To... Znate šta? Kako to ide uopšte? Mišelin ipak ima suradnju sa nekim institucijama u državi. Dobro. Ili je to turistička zajednica i tako. I oni nam kažu drugu godinu, recimo tada je bilo to, kažu nam drugu godinu izađe Mišelin u Sloveniji. Dobro. I normalno da
I kreće drama među gostiteljima. Znate koliko je to poziva između kolega, jer su bili kod vas, jer su bili, svi znaju sve, svi znaju sve, ali vjerujte mi da ja i moji kolegi nijedan nije znao, ne zna kad su bili inspektori. I onda se čeka taj datum, dođe se na tu prezentaciju i tamo saznamo jesmo dobili ili nismo dobili. Čitaju imena, jel? Čitaju imena, to je lijep, ono, lijep... Jel vam kuvaju neki dobri kuvari, kao je neki dobar event? Ne, dobar event, to je sve, dobar event, ali najviše za onoga koji je dobio zvijezde. Da. I koliko, recimo, restorana u Sloveniji ima? U Sloveniji je sada 7 restorana. Toliko? Puno, da, puno. I siguran sam da sada je na redu i Srbija. Ja sam siguran da... Ja želim i siguran sam da Srbija dobije ono što zaslužuje. Jeste, pa ja stvarno... Jer zaslužuje zvezdu Mišelina. Da, ja stvarno mislim da je to sada, da je ovo naša godina. Čujete prevod? Si. Da se onda vratimo na odgovor na ono moje pitanje. Dakle, kako vi funkcionišete? Evo sad smo čuli da je sve tajno. Ne znam ko će kazati. Dakle, da, nastavit ću u stvari. Ne postoji sastanak sa kuvarom ili sa restoranom. Zna se da postoji inspektor koji posećuje zemlju, ali zapravo ne postoji mogućnost da nas pozovu i da nam zakažu sastanak. Baš to je glavno u tom konceptu. Dakle, kuhinja, aktivnost, usluga moraju da se procene u svakodnevnici. Znači, ne za specijalnog gosta, da tako ga nazovem, već za svakodnevnog gosta. Dakle, kada inspektor uđe u ovu svakodnevnicu i vidi da se posvećuje velika pažnja kuhinji, usluzi, da sve ide kako treba i kako je Arigi rekao, kvalitet proizvoda koji se nude i naravno mora da postoji i lični osvrt kuvara u kuhinji prema tim jelima, onda ćemo pozvati taj restoran i u najboljem slučaju može se doći i do zvezde. Dobro, i vi onda dođete na jednu večeru, pa se provedete, pa onda pretpostavljam dođete na još jednu večeru i tako sve slučajno, pa dođe jedan inspektor, pa dođe možda još jedan. Dakle, koliko dugo traje ta trijaža, da je tako nazovemo, i odlučivanje o tome da li je neko, pretpostavljam da nije na osnovu jedne ili dve posete. Meljo? Questo rispondo. Allora, dakle, non si dà. Ne daje se zvezda sa jednim iskustvom, jednim jedinstvenim iskustvom, jer možda je to večer kada je sve savršeno, već moramo imati nekoliko iskustava i doživljaja, jer Mišlen i inspektori, ja na primjer kao direktor pošaljem inspektora u restoran i on kaže da, jeo sam odlično, vredi da mu se da zvezda, ja nakon nekoliko meseci, možda se je i meni promenio malo u tom trenutku, idem da bih imao novo iskustvo. Otprilike 4 iskustva, ako su pozitivna, onda damo zvezdu. Ono što je komplikovano, kao slučaj u Srbiji, je što iz ničega je potrebno stvoriti, znači, spisak restorana gde treba da idemo i da napravimo verifikaciju. Ali to nije brz proces. Mi se trudimo da shvatimo i kuhinju svake zemlje u kojoj odlazimo. Naprimer, Slovenija ima dosta italijansko-austrijskih uticaja. Srbija možda ima potpuno drugačiju... Da, ali verujem da kad ste stigli do Amerike, možete i do Srbije. Mislim da vam nije baš toliko
toliko daleko i verujem da ćete moći da imate i pomoć ovde na terenu, evo recimo konkretno vas. Jeste vi, jel večerate sad trenutno po restoranima u Beogradu, jel se krećete ili ste samo došli? A to ne smemo da kažemo. Ja mogu da pitam. Nemaju vremena, tako da sam ih ja malo blokirala i ovde smo baš zbog toga da pojasnimo šta se dešava u zemlji i koliko je bitno pomoći sa strane od ministarstva turizma i od države oko svega da pomognu Mišelinu samom da baš da daju taj krug ko bi bio potencijal i mi se kružimo kao ja, Tomaž, u društvu svih koji imaju restoraciju, možemo da pomognemo da damo savet, ali kaže moj jedan veliki maestro, Iđinio Masari, kaže, jedna je razlika, ima velika razlika od čuti i slušati. Ako čuješ, uđe na jedno uvo, izađe na drugo. Ako slušaš, ostane u glavi. Pa ako da neko savet prijateljski, treba ga saslušati do kraja, nije bez razloga. Šta kažeš ti, Fausto, o tome? Da, ja sam veoma radozna i volao bi da otkrijem srpsku kuhinju. Potrebno je vreme, svakako. Dakle, sada imamo malo dana na raspolaganju, ali da, imao sam predloge koji su to najbolji restorani u Beogradu i jako sam radoznao da bih shvatio kakva je usluga i kakva je hrana u Srbiji i kakva je situacija. Sada, recimo, ono što se desilo prije 10 godina, 15 godina u Španjolskoj, gde je država stajala iza kuhinje, autorske kuhinje, to se sada dešava u Srbiji. Ja ovde moram stvarno pohvaliti institucije, državne institucije, koje daju neverovatnu energiju u razvoj i prezentaciju srpske kuhinje i vinarstva. Recimo, postoje ta dva sajmova, Food Vision and White Vision, koji ja imam želju, gospodin direktor Fausto, ako dolazite u novembru, jer stvarno to su prelijepi sajmovi i na svetskom nivoju. Tako da ja mislim kad su institucije i država ima svoj pravac i svoju podršku kao je se desilo u Španjolskoj, ja sam 100% ubeđen da Srbija će dobiti ono što zaslužuje. I još jednom ću se ponoviti, srpska kuhinja stvarno zaslužuje. To vam kažem, ja stvarno ne bih ništa dodala. Ovo, kada vas hvali neko ko nije iz ove države, ovako kao što ste vi uradili, hvala vam stvarno na tome, zato što ja verujem da ste vi... Ja sam samo kažu što osjećam i što... Da, objektivni možda najpozvaniji da to ocenje. Ja znam srpsku kuhinju i taj dio srpske gurme, baš gurme, najviši onaj mogućnost, najveći dio srpske kuhinje, gurme, poznaju više, pratim više od 10 godina, tako da stvarno neverovatan napredak. Napredak jeste. E sad, samo mi recite za kraj, dakle, ovaj događaj koji je organizovan, koji je stvarno potpuno nesvakidašnji događaj, dakle, 20 Mišelinovih kuvara je došlo u Beograd, humanitarna večera, novčana sredstva idu u udruženju Bela crkva bez barijera kao pomoć osobama sa invaliditetom. Dakle, šta je koncept? Šta je u stvari, osim promocije naše zemlje, što svakako ste uradili već na pravi način, šta je cilj? Cilj je da se prikupe dodatna sredstva za upravo inkluzivni centar Bela crkva bez barijera. Pokrenuli smo pre 2 godine ovaj značajan projekat kao Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. To je bio prioritet osoba sa invaliditetom, dece i mladih iz Bele crkve i to bi bio jedan potpuno nov prostor koji bi bio prilagođen deci i mladim osobama sa invaliditetom, gde bi oni realizovali sve svoje aktivnosti, a ono što je značajno, više od 70 godina taj objekat nije korišćen, a on je sagrađen 1846. godine i planiramo do kraja godine da završimo ovu treću fazu. Uradili smo prvu i drugu fazu, sad je pred nama treća
faza, to je znači kompletna rekonstrukcija unutrašnjeg dela objekta. Trenutno se radi fasada na objektu i hoću da se zahvalim ovom prilikom svim Mišelinovim kuvarima na ovoj divnoj akciji, jer danas skupljamo sredstva upravo za Belu crkvu bez barijera. Da, i stvarno je divna akcija. Jeste. Znači, u Srbiji imamo potencijala i imamo restorana koji zaslužuju zvezdicu. Sad moram da otkrijem ovako. Zbog toga, uz pomoć države i uz pomoć suporta od gospođe Biljane Barošević i od ministra, uspeli smo da organizujemo ovo sve i da dovedemo, znači, Mišelin šefove u Srbiju, i ne samo njih, nego i ceo nacionalni italijanski tim poslastičara koji su pre mesec dana postali šampioni sveta. Nije lako. Tomaž može o tome da kaže nešto. Ja samo čestitam Ljubici, jer ne znam kako to uspeš, jer jednostavno dovesti toliko kuvara i toliko kuvara sa tri zvezde, dve i jednu zvezdu i ove svetske prvake, dovesti odjednom svaka ti čast. To se redko dešava i u Italiji, u Sloveniji nažalost se nije nikad to još desilo. Sljedeće godine. Svaka ti čast. Svaka ti čast. Da dobijemo jednu zvezdicu pa i da se uslovim. Ja uvek kažem dar od Boga i onda kad krenem nešto da radim, onda zovem njegovu svetost patrijarha, kažem molim blagoslov i kad dobijem blagoslov onda sve ide kako treba. Ono što je lepo da kažemo, da Chefs for Life je jedna familija i nema razlike između jedne i tri zvezde Mišelina, nego su svi jedno, svi rade zajedno. Večera smo uključili i Visoku hoteljersku školu da rade zajedno sa nama, da prenesemo na mlade našu ljubav prema enogastronomiji i da razvijamo našu profesiju. Želim samo da kažem da će biti predivna večera i da se nadam da neće biti poslednja, da ćemo i dalje uspeti da organizujemo to i da se zahvalim ovim putem, moram, izvinite, Bilja Pejović je nas sve nahranila sinoć i sa predivnom sarmom, ja nisam probala takvu ceo život, a Bobo Čereja, koji ima tri zvezde Mišelin, je tražio od nje recepte. Ali ne znamo da li će ga dati ili ne. To kad Bobo bude dao neki svoj recept Bilji, onda verujem da će Bilja uzvratiti isto merom. Mnogo vam hvala na gostovanju i uživajte večeras i hvala što ste došli ovde i nadam se da ćemo se naći neki put u nekoj skorijoj budućnosti da pričamo o tome da smo i mi u Srbiji dobili prvi restoran sa, ne mora jednom, možemo odmah da krenemo od tri, pa da vidimo kako to funkcioniše. Samo hoću da kažem da inače prva zvezdica dodeljena 1923. godine, a zašto su važne ove zvezde, ne samo zbog prestiža, a prestiž jeste, ne samo zbog turizma, a turizam je važna grana, već i zato što kažu da onog momenta kada dobijete tu Mišelinovu zvezdu, kažu da vam skače promet za 40%, tako da eto, to je jedna od takođe fantastičnih stvari i ulazite u tu mapu svetsku na kojoj je nama već odavno vreme da se nađemo. Želim vam prijatan dan i vidimo se ponovo i sutra. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.